I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Danas igramo Bravo Stars sa mojim prijateljem Superhumanom. Evo, napisao vam je, ja sam mu rekao da snijemo, on je napisao ok, pozdrav svim fanovima koji gledaju ovaj klip. I napisao je sub ko nije na moj kanal i rekao je da sam ja najči youtuber. Znači imamo ovdje dva boksa, da znate samo, sad ćemo da odigramo samo možda jedno dve partije Duo Showdown, a poslije ćemo da snimam Robo Rumble, da znate. Ajde, krenut ćemo. Samo da znate, da vam kažem. Ja moram malo da pojačam vidljivost, ne vidim ništa. Evo. Znači igramo sa Pokom, Poko je sjajan, vidite promijenio sam ime, htio sam da mi ime bude u plavoj boji, tačnije kad igram mi je plava boja. Lele, ovo imaju 5. Ne, de ide, ovaj normalan. On nije normalan, iskreno. Haha, u zadnji sekund sam mu dao heal. Ne! Daj ne genjaj. Oh, come on. Daj, brate, mili. Loša partija, nisam znao da su se zaštekani unutra. Inače imamo token doubler što je sjajno, znači sad čekat ćemo Robo Rumble, pa ćemo da imamo, znači jedno čekavam ako skupim, stanite, a možemo da idemo u shop samo nešto, evo Bunny Pen je izašao, uskoro će onaj novi, znači sada kada bude, sada malo kasnije oko sat i po, vidite se sat i po izlazi Robo Rumble, znači tad ćemo, ajdemo odigrat ćemo još jednu partiju. I to će biti od ovog dela. Neko nas uoča. Vidim gore ono kao oko, kao gleda spectator nas. Neko možda moj neki prijatelj ili ne znam. Ovo je ovaj boss. Jo, nije valjda da nema gde. Jep, he's died. Umre. Bup. Ne! Brže! Lele, kako je glup. Ja ne mogu da verim, brate. Pa ja ne mogu da verim, šta je to uđe? Sad sam još sam. Ajde, brzo! Jo, skida mi 700. Ne, jo. Ajde, ubi ga! Lele! Ne možeš ubije jednog lika. Pa ja ne vjerujem. Znači, to je bilo od ovog dela klipa. Znači, vidimo se uskoro sada odmah za sat i po. I pozdrav! Evo nas ljudi nazad. Dakle, evo, stigao je Robo Rumble novi. Da, ovo završava za 2 dana. Taman, da se 2 dana. I ajmo da krenemo odmah, znači stavio sam reverse puta 20, igramo sa Pem, imamo jedan box, znači imamo token doubler, imamo sve, znači možemo da dobijemo puno čestova. Ajdemo da igramo. Ja, gledaj sa kim igramo, dobri su. Evo ga prvi. Ha, ha, ha.
A naš šef ima 40.000, što misli, što je malo. Malo je, stvarno. Nema ih. Ja onoga nešto puca. Maši me, tako, ovaj me maši samo. Ovaj me samo maši. Ne može me pogodi. Ajde se sad dobro napredujemo. Evo, bacio sam heal. Dolazi big boss. Ne, ne, ne smije da ga ubiju. A... Daj, dođi brzo, healaj se, loko tok. Ovog ćemo lagano da ubijemo. Ta, to je... Aj sad. Ma lagano smo ga ubili, brate mili. Lagano. Bukvalno lagano. Ovo je lagano. Imamo heal. Evo ga ovi. Ne, unišit ću mi heal. A bacit ćemo novi. Ne! Biće našeg teammate-a. Ne, ovaj nas puca. Ne smijem da nas puca. Ubi ga. Ajde. Gdje je otišao? Ne. A je umro. Bugiš. Moramo da znamo da ga ubijemo. Lagano smo ga ubili. Yes, to. Ne, uče loko toka. Ubili su ga. Ne. Lele, ovi skidaju po 600. Mnogo skidaju. A odlično se držimo za sada. Ne. Ja sam on hit kill, jep. Jep, mi smo mrtvi. Aj, bol, ubih. Ne, a... Ne! A daj. Dobro, 4 minuta, što je odlično. Sad ćemo tamo da otvorimo nagrade. Lele. Oh my goodness. Imamo 10 često. Ladno, 10 česta imamo. Ladno, ajmo odigrat ćemo još možda jednom, ne. Ne možemo na 20 puta, ajmo odigrat ćemo još, šta znam. Ajmo još, pa ajmo još jednom možda. Inače, odlično se poživam, dobio sam 10 čestova. Stvari 9, aš nije, znači imamo gledno 10. Znači, otvorit ćemo ih sada posle ovog gejma.
Ne znam da li ovo bila loša taktika, ali mislim da jeste. Idem ja na ovog. Evo ga još jedan ovaj. Hajde. Ja, kako je glup ovaj. Ne. Ne. Šta se ja zajebavam? Već 6 sa... Za 1 minut, sad će pozdje dođe. To znam. Evo ga. Wave 7, big boss incoming. Hajde batit ćemo ovdje heal. Gdje imamo Franka, to je bilo sjajno. Jes, ubili smo ga. Uništili smo ga. Ja vidi, kako je glup ovaj ljubičest. Ajde, napadni ga. Što ga ovaj ne napada? Ne. Odlišli smo sa 2.11 2 minuta, dobro. Wave 13. Ne, ubili su onog. Ne! Mi smo umrli već, brate, za 3 minuta. Samo. Daj, moramo dih. Daj, ubite ih. A gledaj. A mi smo mrtvi već, brate, mi smo mrtvi. 90 HP-a imamo. Malo je ovo loša partija bila, ali ok, da vidim koliko snimam. 8 minuta, dobro. Tačnije ukupno koliko mislim 12. Imamo samo 73 tokena. Dobro, ajmo da to imamo ovih 10 bokseva. Znači, mora nešto dobro da bude. Please, nešto dobro. Coinsa, Barley, Daryl, 8 gemova! Moliš, nema 20 gemova. Barley je prima. Brawlers. Mogu Daryla da upgradem. Sjajno, sad mi je ona power, koliko mislim, 2. Da, power 2. Ajmo, imamo još 8 bokseva. Bo. 16 coinsa, Colt, Dynamite. Gleda da ništa nećemo da dobijemo, ovo je već 5. boks. Koliko, 2 tiketa, sjajno. 1 tiket može, daj nešto, daj nekog bravlera, brate. Nemam ni jednog bravlera novog, sad imam 10 coinsa, šta će mi to? Imamo 1000 coinsa, što je brutalno. I 2 tiketa. I ovaj posljednji boks, 10 boksova smo dobili i ništa dobili. Ja ne verujem. Ja ne mogu da verujem. Ništa nismo dobili. Poco Power 6, Penny Power 2 i lepo. I to je bilo od ove epizode. Nadam se da ste uživali. Ostavite like i subscribe, upalite zvonce i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!